Ćao ekipa, petak i vrijeme je za Why So Serious, a kako znate mi smo kuća hip-hopa i onda je logično da danas posvetimo vrijeme i pažnju jednom događaju koji nam predstoji i jednom labelu koji ne voli baš mnogo da se eksponira i oni kada zakorače na scenu njihova je bila, prisustvovala, videla, svedočim, priliči im taj naziv Aristokrat. Da, a danas je sa mnom Tatana Aristokrat, Miloš Mijailović, kako to da kažem, beatmaker, audio producent, producent muzički uopšte i jedan čovjek živa enciklopedija. Gde si, papi čoveče? Ćao, Miki. Dobrodošli, bolje te našli i ostalo. Pa, znaš šta, to malo je glupo, to sa titulama, već ne znam ni sam, zato što ako krenem da nabrajam, zvuči mi jako egoistično, jako, znaš, ono, pompezno, ali puno šešira nosim, puno stvari radim. Da, u osnovi je, da kažemo, producent, pored toga, kantautor, možemo tako da kažemo, i ne znam, vodim label i kuvam i svašta radim. I nosiš ljubičastu boju, jer to je boja aristokrata. Ajmo fast forward, ko su i šta su aristokrate? Da, rekla si malo pre da ne volimo da se eksponiramo. Mi, nije da ne volimo da se eksponiramo, ali ne volimo da se eksponiramo glupostima. Trudimo se da se eksponiramo samo svojim radom. Znaš, nema potrebe da se vučemo negde ako nemamo čemu da pričamo što je u našem interesu. Aristokrate, ko su? Trenutna postava aristokrata ispred zavese, to su Candy, Elijah, Igla, Grzi, Sick Prime, moja malenkost i... Jo, čovječe, sam zaboravio. Ne oveze, bit će sve okej, neće se naljutiti. Dobro, vi spremate nešto ovog vikenda i to je vrlo lepo i vrlo poučno, ali idemo malo o vama aristokratima. Šta aristokrate rade za hip-hop scenu danas kad je baš teško ostati i opstati? Pa, znaš kako, ja kad sam rešio da pravim ekipu, ideja je bila hajde da radimo nešto što mi želimo da radimo. Hajde da napravimo tako da je naša stvar, a nije stvar kompromisa. Duboko sam protiv prostitucije muzike iz prostog razloga što mislim da ne možeš da uspeš u tome ako nisi taj lik. Za sebe znam da nisam taj lik. U da pravim neki hibrid koji se meni ne dopada. Svaka čast ljudima koji jesu, ja stvarno skidam kapu, samo ja nisam taj lik i većina nas, odnosno mi nismo ti likovi i samim tim to ne bi dobro prošlo. Onda smo u fazonu, ajde da radimo ono što nas ispunjava. I tako je aristokrat ostvario svoj i uspeh i tu neku autentičnost. Ali vi zapravo tek kad stupite na scenu i kada se to desi, bude vrlo specifično, bude jako interesantno, ali kako misliš to da ne volite da se eksponirate, a ovo vrijeme traži malo taj marketing. Da li misliš da je dovoljno to da ljudi vide na sceni, jer veći je problem dovesti tog čovjeka da te vidi na sceni nego u redu je, već znamo šta radite. Da, pa ono, mi smo krenuli bebi koracima i mogu da ti kažem da sam jedna od stvari na koje sam najponosniji je upravo publika koja nas prati na način na koji raste. Raste vrlo organski, znaš, kažem ti, nismo se eksponirali, pogotovo ne na načine koji su meni, nekako ih doživljavam ispod časti, i onda je jako sporo raslo, ali naša publika toliko lojalna da ja ne mogu da ti objasnim. Naravno, mi smo prisutni na društvenim mrežama, daleko od toga da se mi krijemo, nismo, znaš, ono, J. Cole ili kao Kendrick Lamar, kao objavim jednom u 300 godina nešto, ali s druge strane, znaš, kao nema nekih standardnih marketinških šema. To je to. Eto, vidiš da još treba da radite na marketingu. Da, treba da radim na svom jutarnjem fokusu. Da. Dobro, ajde, na koju stvar si najponosniji kad je aristokrat u pitanju? Da li je pesma, da li je neki moment? Mnogo stvari. Stvarno mnogo stvari. Prvenstveno najponosniji sam na same ljude iz aristokrata i ispred i iza zavese. Zato što mi ne funkcionišemo kao izdavačka kuća per se. Mi funkcionišemo kao label zatvorenog tipa. Mi međusobno. Da, ali znaš, kao, opet sve to vrlo zvuči onako pompezno, a nije uopšte to bila ideja. Kastački. Svi znamo da je u hip-hopu u esenci ona reč koja godinu dana ne mogu da izgovorim, ali da kažemo busanje, jel? Moraš da imaš stav u hip-hopu i znaš, nekako kad je ideja bila za ime, naravno nazvaćeš nešto što je vrlo tako, jel, egoistično i ti si najjači, ali zapravo ne, zatvorenog tipa iz prostog razloga što jedino na taj način sam mislio da stvari mogu da funkcionišu i dan danas mislim.
Znaš, svako ima svoje obaveze, svako ima obaveze da pomaže jedan drugom, ne izdajemo tuđu muziku, zato što niko od nas neće da investira vreme u nekoga za koga smatra da nije dovoljno vredan. Ako je dovoljno vredan, verovatno će biti full time u ekipi. A je li to vama dovoljno? Zvuči do sada kao hobi, je li to dovoljno za komercijalni uspeh? Pa opet ti kažem, mi se ne oslanjamo na to na potpuno komercijalnom planu, zato što svako od nas radi druge stvari. Znaš, nama hip-hop, opet kažem, mi smo u jedinstvenoj prilici da to radimo. Ljudi, i postoje ljudi koji se bave više od nas ovim kao hobi i opet više od nas ovim kao posao. Mi svako od nas u principu radi još neke stvari u svom životu koje nas također zabavljaju. Dakle, aristokrat je kompromis između kapitalizma i uživanja. Pa, recimo, da. Aha. Da, zato što, znaš, jedini način da ti radiš ono što voliš je da ti ne zavisi da li si gladan od toga. Mm-hmm. Da li si gladan od toga ili da li si gladan toga? Ne, da li si gladan od toga, znaš, kao da možeš da... Jao, reči. Jao, jutro. Da, bukvalno osjećam se kao knez na Euroviziju. Words. Ali, znaš, kao, ukoliko nisi gladan, onda si u situaciji da ne praviš kompromise tog tipa. To je ta rečenica. To sam hteo da kažem i bilo mi u glavi negde. Zato što, kažem ti, opet svako od nas radi neke druge stvari, nezavisimo od toga, jedinstvena ekskluzivitet tog tipa. E sad, na radost i sreću svih nas ovde u WTF crew je nešto što ću ja sad njima da pustim, da oni shvate ko ste vi, samo ovde malo struka je uljeza, ali nema veze. E pa dobro, ali struka je bio full time član. Aha, bio je. Struka je bio full time član, uradili smo jedan zajednički album i puno nastupa i struka je naš brat i on se čovjek više ne bavi aktivnom muzikom, a i kada se bavi, ima svoj sub-label sa kojim radi, koji je imao i pre nas, tako da struka je, kad je bio tu, bio full član i mi ga i dan danas doživljavamo kao našeg burazera, isto kao i Metu i Viklara. Mm-hmm. Iako je to bio dogovor da se radi jedan projekat, i dalje, znaš, kao nema to bez vlada. Da. Dakle, Grzi, struka, Candy i Papi, moja mala sve razume. Papi, koliko si puta zaboravio ovaj tvoj vers? Bilo je situacija, zapravo zaboravim kako počinje. Što je ironija, što kaže Candy, čeke bre liče, imamo nastup sat i po vremena. Ja nastupam sat i po vremena, ti jednu jedinu pesmu počinješ, što ne počinješ pesmu, nego samo na jednu imaš strofu. I kao, ne možeš da se setiš od početka. E dobro, vikend je tu, Papi, naučit ćeš tekst jednog dana, možda za subotu. Za subotu sigurno, vežbao sam pred ogledalom, znam. Dobro, e šta se dešava ovog vikenda, osim što je proleće, lepo vreme i prilika da se približimo reci, a tu su silosi, a tu je tu Hot for Stage, šta je tu Hot for Stage? Tu Hot for Stage je festival koji traje već slagaću to 8 godina i okuplja generalno hip hop publiku i u najlepšem obliku, u smislu sva 4 elementa. I muzičkom, ono MC-ing, i DJ-ing, i grafiti, i break, i pored toga oni počasni žanrovi tipa hip-hop fashion, beatboxing, znači sve što... Asocijalna hip-hop kultura. Da, sve što je sastavni deo hip-hop kulture, to se dešava trenutno, to je danas, sutra i preko. Ali Srbija i region, da li imaju slične festivale? Čini se da ne? U Srbiji konkretno jako slabo sa festivalima koji su fokusirani samo na hip-hop. U Nišu postoji, zove se Dođi na Amfi. I oni to rade fantastično, to je možda jedna od najboljih domaćih organizacija koje sam video. U Hrvatskoj imaju većinski muzičke festivale. Najbliža stvar tome koja bi meni pala na pamet je hip hop camp koji je u Slovačkoj, tako da nema baš toga puno. Mene lično zvuči interesantan ovaj prvi dan, danas počinje sve za 2 sata, znači u 14 časova, ima mnogo betlova, to je onako jako interesantno, ali... E, ove godine sam ja zadužen za to i onda sam ja morao malo da čačnem, pošto mene, izvinite svi freestyleri, battle MC-evi, mene jako smaraju freestyle battle-ovi. Zato što ti znaš 4 čoveka u Srbiji koje to dobro rade, da ih ne nabrajam. I kao svi ostali koji se prijave zvuče
kako inače freestyle može da zvuči kad nisi baš ono ekstremno talentovan za to, jako je dosadno. I onda sam bio u fazonu, ajde da napravimo da se zove 5 minuta slave, hajde da MC-evi imaju vremena da se spreme. Znači, evo, dobit ćeš bit ranije, dobit ćeš 4 bita, treba da napišeš 4 strofe. Mislim da to za 3 dana uopšte nije problem. Napišeš, dođeš tamo, odrepuješ svoju strofu, na isti taj bit repuje i neko drugi svoju strofu i gledamo ko je imao bolji nastup, ko je imao bolju tehniku, ko je imao bolji delivery, ko je imao bolju priču. Znaš kao, zato se zove rap performance. Da vidimo malo kako to izgleda kad si ti full spreman. Mislim da je trenutno Veselom baš žao što nije bolje organizovao petki, da želi jako da bude u silosima ja danas. Ja bih jako volao da Veseli dođe na battle, to je bilo nešto najbolje. To je bilo fascinantno. U svakom slučaju, danas je dan za to, sutra je glavni dan, Aristokrat će da lomi na stage-u i šta će još da se dešava? Sutra je Aristokrat Showcase koji se dešava uveče na koncertnom delu. Pored nas takođe nastupaće Stereo Banana, sulud dvojac iz Niša. Ko nije slušao Stereo Bananu, ja baš preporučujem. Fantastično, neka mešavina elektronike i repa i svega, regea, znači preludi su. Pored toga Iskaz, bend iz Pančeva, za njih sigurno znate. I neki momci koji su pobedili na bazovom Sneakerville Sneaker Challenge-u sa 3PM-om, pa će oni imati svoj kao mini nastup. Tako da to je to što se tiče koncertnog programa. Pored toga dešavaju se razna plesna takmičenja, dolaze sudije i učesnici iz, ne znam, pola Evrope. Znači, to baš je za nedelju rezervisan moment. Ne, to je rezervisano za sve sutra. Sve subota, dobro, da. To je glavni dan. Subota počinje od slagaću ti 11 ujutru i traje do verovatno 3 ujutru. Tako da svašta se dešava. Danas silosi, sutra silosi. Ne, sutra KPGT. Sutra KPGT, a nedelja? A nedelju se dešava isključivo radionice. I gde? Kud Gradimir na Vračaru. Aha, dobro. To je plesna sala, odnosno sala kulturno-umetničkog društva, gde ćemo Candy i ja držati radionice, on MC radionicu, ja radionicu muzičke produkcije, dok će se u drugoj sali raditi plesne radionice. Sad mislim da su one već popunjene, pošto ti plesači, znaš, druže se i znaju se i uvek se svake godine dovodimo neke razne strane plesače koji su izuzetni i onda domaći plesači imaju priliku da rade radionicu sa njima i da uče. I na kraju uveče, kako se ispostavlja, uvijek nekako after party za nas, pošto se uglavnom najčešće samo ljudi iz organizacije isimaju, u Leila Recordsu pravimo, da kažemo, after party festival. Ali su pozvani ljubitelji hip-hopa? Naravno, da, da. Dobro, i ostala nam nedelja, to smo sad i prošli, a da li smo nešto propustili? Pa, znaš kako, jako interesantno i danas i sutra. Danas će, recimo, će biti, što se tiče likovnog dela hip-hopa, bit će kroki crtanje, gde će plesači stati u određenu pozu, ljudi će biti raspoređeni ispred plesača i skiciraće plesača, ali na svakih minut oni će se dodavati papirima, u smislu ja dodam onom, svoj papir onom koji je desno od mene, a onaj koji je levo od mene dodaje meni njegov papir i ja nastavljam njegov rad. Znači, jedan rad se crta 5 minuta, ali svako crta po minuti, svaki put dobija tuđ rad. Tako da to će biti interesantno. Pored toga, bit će ova tribina bez prečice, gde će biti Ivana, Max, Triki i Artez, koja je meni možda lično najzabavnija stvar iz prostog razloga što ljudi koji su od neke svoje strasti napravili i posao i brand i izgradili karijeru u tome, pričat će o tome kako se to dešavalo. Znaš, to može nekome da bude ohrabrenje, nekome može da bude inspiracija, nekome može da bude potvrda da ne treba da se bavi nečim što je zamislio. Jako, jako lepa stvar, vodit će Rista iz My People, koji je čovek, ono, veća enciklopedija od mene za hip-hop. Tako da, znaš, bit će to, bit će tipa super aktivacija, zove se Obuci Vitruvija. Pošto ove godine smo u znaku Da Vincija, uradili smo Vitruvija savršenog čoveka Da Vincijevog i preko njegove slike crtaš garderobu, oblačiš ga. Tako da to će biti interesantno, MC battle, beat making battle, koji nije do sad rađen, ne znam da li je rađen kod nas, verovatno jeste, da ne budem pretenciozan da sam ja sad to izmislio, nisam, mislim svakako sam video od preko, gde će producenti moći da puštaju svoje bitove, da se takmiče jedan protiv drugog i tako da isto idu do finala. I ono što je jako, ko bude u finalu, to je ko bude pobednik, ide u Sloveniju
na jednom od najvećih hip-hop festivala koji se dešava u Sloveniji, koji je također plesni i tamo se bori sa Slovencima, gdje može da osvoji 800 evra, a mi mu u svakom slučaju ovdje kao pobjedniku obezbeđujemo put, smeštaj i razne robne nagrade. Koliko je bilo teško izazovno ovako nešto organizovati? Delo je moćno, zvuči moćno. Hvala, jeste ekstremno teško, pogotovo što ti konstantno, mislim, ajde da se ne lažemo, znači ako praviš festival, koliko god ti bio plemenit u tome, tebi je u cilju za početak da to ima finansijsku strukturu. Finansijska struktura za festivali se zasniva isključivo na sponzorima ili pokroviteljstvu nečega i nekoga. Mi se oslanjamo na sponzore, nemamo pokroviteljstva od grada ili države i ekstremno je teško objasniti ljudima ako nije naš neki festival koji uključuje neku muziku koja je mnogo zastupljenija ili neke druge stvari, zašto oni tebi treba da pomognu da ti finansiraju festival, šta oni imaju od toga, i onda se ti u jednom trenutku pretvaraš u marketing eksperta gdje objašnjavaš ljudi, imate jedinstvenu priliku, imate vaša target grupa je od 13 do ne znam, 21 godine ili od ovoliko do ovoliko, ti ljudi dolaze ovdje, imat će priliku, znaš, kao direktno da vide vaš brand ili da probaju i tako da, znaš, toliko kapa nosiš da, samo da bi ga ostvario, što ne znači da će on biti uspješan. Tako da, izuzetno je zahtevno, srećom, ja sam ušao kao partner pre 2 godine, odnosno za prošli festival i od prošlog festivala, pa no, u buduće, nadam se, zauvek, će Aristokrat i uz mene biti partner festivala, ali ekipa koja to radi, Aleksandar Marković, koji je osnivač ekipe i vlasnik festivala, ja i on smo u pripremama festivala i ovaj prošli po 4-5 mjeseci unapred. Eto, to ti dovoljno govori o tome koliko treba da se radi. U svakom slučaju, tu Hot for Stage počinje u 14 časova danas, Silos i KPGT, druga lokacija, posle Lejla za ljubitelje, ali idemo na nešto iz Aristokrat kuhinje, muzičke kuhinje. Ovo je malo romantična stvar jer ide proleće, valja se. Prava ljubav, Candy. E, bila je to prava ljubav. Predivno. Mislim da je jedna od pesama na koju sam najponosniji. Ne znam da li znaš kako je nastala pesma, ali slušam. Rađena je jedna kolaboracija, projekat sa FDU-om. Producenti sa FDU-a, to jest studenti producenti su organizovali projekat gdje su išli i pričali sa srednjoškolcima i pitali njih razne stvari na razne teme, uključujući to šta je prava ljubav, recimo, znaš, bilo šta im je strah, šta je prava ljubav, ne znam šta je još bilo. Mi smo konkretno 2 pesme radili za taj projekat, jedna od njih je prava ljubav, gdje su oni pitali tinejdžere šta je za njih prava ljubav. I tinejdžeri su ispisali puno stvari i Candy je to dobio u tekstualnom formatu i od njihovih rečenica praktično napravio pesmu, a ja i Svizi, moj drugar, smo radili muziku za to i Candy, znaš, kao ti znaš Candy-a, pa možda ti bude jasno, znaš, kao lomio se onako da li je to, da li je dobro, da li nije dobro, ja sam bio u fazonu, Tebra, veruj mi, ova pesma će ti biti jedan od najvećih hitova u karijeri i stvarno se tako desilo, zato što je toliko čisto, toliko iskrena stvar, prezadovoljan sam bukvalno, baš sam ponosan na tu pesmu. Ti si ovdje i radiš, baviš se produkcijom, moram da te pitam, osvrt na današnju scenu. Što se tiče produkcije ili pa i muzike uopšte? I produkcije. Da li si zadovoljan šta se dešava? Domaća ili strana? Izvini. Domaća. Domaća. Mislim da nikad nije bilo vreme bolje u smislu šta ti sve pruža. I započeti možda. I započeti, mm-hmm. Da, jer su ti sve opcije otvorene vrlo jednostavne, ali s druge strane, pričamo jako subjektivno, po mojoj estetici skoro ništa se ne dešava. U hip-hopu konkretno, vrlo smo se podelili na neke sub-žanrove. Ja sad trudim se da pratim sve, ali prosto, znaš, kao imam i ukus neki svoj, pa onda mi nije sve cool, ali onako malo mi je zatišje, čekam da neko eksplodira. Što se tiče domaćih hip-hopa, ali uopšte, urbane muzike, svašta se dešava, bendovi, ludilo. Tako da, nikad bolje vreme, ali opet nekako nikad ni mirnije more što se hip-hopa tiče. Nekako sve onako pliva, svi voze svoju vožnju, tu čekam da neko eksplodira. Dobro, ali hip-hop ostaje šta god da se dešava. Dobro, vidi, hip-hop će uvek postojati zato što je prosto takav je žanar, izrodio se iz naroda i evoluira konstantno. Ne može da nestane, nije to punk.
Mislim, punk je zapravo stav, ne znam kako bi, s čim bi ga uporedio sa nekim žanrom koji, znaš, dođeš to... i budeš punk. Da, kažeš, dobro, to ne možeš. Dođeš i kažeš punk. Da, to ne možeš, ali znaš, kao recimo dubstep koji je nestao, pojavio se isto tako i nestao, hip hop ne može, prosto druga je stvar. Kada si posljednji put poslušao neku numeru, nešto novo što si poželao da čuješ i prođeš onako kao sa tvojom glavom producenta, a da nisi prebacivao? Uff. Wow, ovo je odlično pitanje. Znaš šta, sve ređe mi, iskreno ti kažem, sve ređe mi se to događa iz prostog razloga što, aj pričamo i domaće i strane pesme, većinski sve je jako lupovano, jako isto. Ja se jako, meni je jako bitan aranžman u pesmi, jako mi je bitno kako se pesma gradi. Šta se, to je stvar koju ja najviše volim da radim i to, na to najviše obraćam pažnju. Ako u prvih, aj sad, ne, ali do pola prve strofe, ako se ne promeni nešto krucionalno, ja skipujem. Jer ti kao imaš priliku MKO MC da radiš razne stvari, da si igraš sa flowom, da si igraš sa glasom, pevaš, znaš, kao ubrzavaš, usporavaš, nije bitno. I kao s produkcijske strane toliko stvari možeš da radiš. Ali ako je ono što kaže Rambo, te jedno, te isto, te jedno, te isto... Znaš, izgubim pažnju. Znaš, kao preću sedim, slušam podcast. Uzeo sam da preslušavam neke stare albume koje možda nisam dovoljno cenio u vreme kad su izašli i onda tu analitički pristupam, ali opet tu pričamo o velikanima produkcije kao što je, ne znam, Timbaland, kao što je No ID, kao što je Jazz Blaze, uzeo sam neke Jay-Z-eve starije albume da preslušavam. Od novih stvari, ne znam se, vidi sad ovo još gluplji odgovor, ali sljedeća pesma koja izlazi iz naše ekipe, sljedeće dve pesme, nisam vrlo analitički slušao i čačkao do iznemoglosti, tako da eto, to je bilo kad nije bio skip, ali dobro, tu imam i odgovornost. Nismo stigli da se dotaknemo onog tvog drugog dela ličnosti kada ti voliš da kuvaš i ono, one stranice koje zove Debeli hedonista na Instagramu. Dobro, to je... Vrlo aristokratski, da, ali da. Dobro, ostavit ću ti da kažeš tu ako želiš makar jednu rečenicu, pošto znam da žuriš da otvoriš ovaj festival. Pa ništa, to je side projekat koji radim, ja sam diplomirani kuvar po srednjoj stručnoj spremi, tako da to je neki... Da, tako da to je neki... Passion project, joj bože koliko odvratno, ali da, to je nešto što radim sa strane, pišem za neke časopise Food Reviews, trenutno sam u pregovorima sa jednom televizijom da kuvam za njih i tako, znaš, svašta se dešava, ne mogu ja da sedim mirno, očito ja moram da radim više stvari u isto vreme. Imali smo priliku da sarađujemo, ti ja imat ćemo priliku da sarađujemo, ono što znam da ću te uvek pitati za neku informaciju iz svih domena života i to možete i vi postite. Hoće Mirko da kaže da sam mator. Ne, pa prosto znaš, enciklopedija si, imaš dosta informacija, tako da to je Papi, to je Jaz, to je Miloš, tako da narode, ipak hip-hop. Sve ovo možemo da pričamo, da širimo priču, ali kada kažemo Papi, kada kažemo Jaz, to je hip-hop, to je ta jedna lepa kultura koja se dešava u Beogradu ovog vikenda, Too Hot for Stage, najavili smo festival, da li sam nešto propustila? Mislim da ne, zapravo oduševljen sam koliko si analitično pročitala PR koji sam ti poslao, koliko si se informisala, tako da hvala ti zbog toga, ali dobro, ti inače radiš vrlo pripremu pre nego što radiš stvari, tako da mislim da je to to. Hvala vam što ste deo beogradske kulture i što donosite tu čitavu kulturu u Srbiji. Meni se to dopalo, bila sam na Zapi, slušala sam vas, gledala sam vas. Malo ste više u odnosu na neke tvrđe rap hip hop priče, vi ste onako umereni. Da, da, nismo mi. Da, niste vi mi, jaka ne glumimo priča, ni da ali ulica, ni da smo ne želite, tvrdi. Da. Ne, mi smo mi. Da. To je možda najbolja stvar od svega. Mi smo mi. Ono što vidiš, to smo mi. Da, nemojte nikako da zaobiđete aristokrat priču, nemojte da zaobiđete sve o momke koje je Papi naveo. Naravno, predvodnik je Candy kada je ovako vizual u pitanju, ali šta će kad mu Bog dao da piše lepo? Vidi, jedna od stvari, pričala si me šta znaš što sam najponosniji, jedna od stvari na koje sam najponosniji što sam otkrio Candy-a na MySpace-u, pre nego što iko znao za njega, tako da... Ah, taj MySpace. Narode, Too Hot for Stage, ovo je bio Papi, ovo je bio Aristokrat, ovo je bio WTF. Slušat ćemo još dosta ovog čoveka ovde, ako ništa drugo, makar kroz informativu. Uvek. Narode, uživajte u vikendu, postavite Too Hot for Stage. Mi se slušamo narednog petka, do tada veliki prolećni hip-hop pozdrav. Pozdrav.